smo se okupili prvi puta ove godine, prva promocija u 2023. godini. Radi se o novoj knjizi Ivane Plechinger, njena druga knjiga, da sam ovo barem znala ranije. Mi smo znali ranije da će biti pomama za ovim događajem danas. Nažalost, ne možemo svi uživati u udobnosti stolica, ali mislim da ćemo uživati mjestima oko Rijeke. U Rijeci nisam bila, tako da baš mi je posebno drago. Imala sam jednu divnu radionicu na kojoj smo pričali o zahvalnosti, koju sam imala u Opatiji. Bilo se zvati da sam ovo barem znala ranije i u nju ću staviti sve ono nešto što mislim da bi ljudi trebali saznati što ranije da im pomogne da žive mirnije, sretnije i pametnije. Tako je baš na ovim prostorima, malo sjevernije od vas, nastala ideja za ovu. Dogodi nešto teško, onda ja njima počnem ljubav, pa nemoj to gledati tako, pa šta se tu zapravo dogodilo, pa šta si ti iz toga svega naučila. Tako da gledam koliko moja djeca mirnije idu kroz svoj život. Ne samo to, nego moj stariji sin na kavama sa svojim frendovima, onda njima savjetovanja radi. Mama, znaš, opet mi je jedna frendica nesretno zaljubljena, ja sam joj rekao to je to rekao super. Dakle, mnogi me znate iz tih... iz tih vremena, meni ovo jako mi to, jako me ovo zbunjuje. Znate me iz tih vremena kad sam pjevala i Tanja u mome životu preuveličavala, uvijek sam razmišljala koji je najgori scenarij koji se može dogoditi kad mi se dogodi nešto teško i najgori scenarij bi bio uvijek i onda umreš. I onda, ako ja imam plan za to i onda umreš, onda možemo dalje. A za to obično nemaš plan pa si u stresu. I kad mi se sa 39 godina dogodio moždani, to je bilo potpuno neočekivano. Ja sam mislila da se to događa isključivo jako starim ljudima. Isuse, 40 stupnjeva u kolovozu. Uže. Dakle, niti nam valja kad je zimi bura. Kako puše, snijeg, ne znači, nama ništa ne valja, mi se, ako ćemo iskreno, ne valja nam ni ona vlada, ni ova vlada, ništa nam ne valja, jel tako, uvijek se... Zašto je to važno? Ili jedno poglavlje se zove Jer za ljubav treba imati dušu, po slavnoj pjesmi Atomskog skloništa, dakle da vam ne nabrajam sad, uglavnom to mi je bio poseban užitak, međutim ovo poglavlje se zove Pismo moje mame s druge strane, jer jednostavno sve to moralo zvati tako. Nadmašilo je sva moja čuda, kako bi mi pokazalo koliko je sve savršeno uređeno u baš svakom našem sadašnjem trenutku, pa i u onim najtužnijima. Oprostiti svaku suzu, zato što je već tada znao, kao i mama, da nam je s njom ostalo još jako malo vremena za dijeljenje. Opustila i primila poruku u tušu. Da sam ostala potresena, da sam željela nastaviti tugovati, poruka do mene ne bi došla. Morala sam se dovesti do svog mira. Ja moram ovako kratko potpisivati jer je puno ljudi. Joj, viš koliko ću se predivno. Predivno, molim, to je njeno djevo.